Počeo bih sa rečenicom mnogo je puteva, samo jedan spas. I podelio bih taj neki put muškosti, da ga tako nazovemo, u dva koloseka. Jedan je taj neki individualni, drugi je grupni. Jer u stvari, the way of man je way of gang, kako je rekao Jack Donovan, jedan od najvećih filozofa današnjice, zasigurno čovjek koji je doprineo da mi zapravo u 21. veku znamo šta je muškost. On je to definisao i na njegovom, u stvari, njegovim istraživanjem i radu se zasniva i moj rad i moje istraživanje. I to je taj prvi put koji je, jer mi smo od vekata bili organizovani u te male grupe, a drugi je taj neki individualni put koji je Donovan svrstao u te neke 4 vrline muškosti, da tako prevedemo na srpski, a to su snaga, čast, majstorstvo i hrabrost. I to je ono što u stvari definiše jednog muškarca. A ne da li je on, ne znam, da li je on dobar otac, da li je on dobar sa ženama. Jednog muškarca definišu drugi muškarci iz njegove grupe, iz njegovog plemena. Pa mi kad radimo aktivno na te 4 vrline muškosti, jednostavno postajemo najbolja verzija sebe. Ne onako kako se kaže u modernoj možda psihologiji, nego istinski. Jer niko nije nikad rekao u nekim starim kulturama i sada, onaj najslabiji, on je najveći muškarac. Ili onaj koji je najveća, da kažem, kukavica, on je najveća muškarčina. Ne, nego upravo kroz te 4 vrline se vrednost jednog muškarca identifikuje. Sada postoji tu distinkcija između biti dobar čovjek ili dobar muškarac i biti dobar u nečemu. To je good man and good and big man. Nažalost, to na srpskom good and big man, namjerno kažem na engleskom, ne na srpskom, ne može da se kaže tako lepo. Sada good and big man je upravo, su te 4 vrline muškosti. Sada nesumnjivo da neko u zatvoru, sada ne kaže da su svi ljudi u zatvoru loši, ali neki tamo psihopata može da ima sve 4 te vrline, ali da li je on dobar čovjek, a ako je ubio neke ljude, pa nije, ali on je očigledno sposoban muškarac. Nije lako pitanje, ali možda je najlakše i na čemu prvo muškarac treba da radi, to je snaga. Sada snaga nije samo fizička snaga u smislu koliko maksimalno možemo da dignemo na benču, na mrtvom dizanju na čučnju. Nekada je snaga bila trčanje određene distance za najbrži mogući period, ili je to borilačka snaga, borbena sposobnost. Tako da, jer uz pomoć te snage mi stičemo i hrabrost. Nije totalno primarno, ali je možda najvažnije i najveći deo te hrabrosti, da kažem, stičemo upravo kroz snagu. A ono što je na duže staze, da kažem, najteže steći, je to majstorstvo. Jer Robert Greene kaže da bi postao, da tako kažem opet na srpskom, majstor ili stručnjak, treba 10.000 sati rada. Dok, da kažemo da postanemo jaka individua, jak muškarac, treba, pa rekao bih, nešto manje vremena. Sada što se tiče časti, tiče se to pitanja i ne, čast se tumači najkomplikovanije. A šta je u stvari čast? Čast je u stvari tvoja lojalnost tvojoj grupi, tvom plemenu muškaraca. Znači, to je u stvari čast. Pa to su definitivno čitanje, pisanje i da kažem neka vrsta molitve, odmah da napomenem, muškost je amoralna i nije po samoj sebi religiozna, tako da neću da ulazim tu, možete budete musliman, hrišćanin, nije bitno uopšte, ali svakako to nešto veće od nas je jako važno i uz to, kao što sam rekao, čitanje i pisanje. Sada ja ne volim jedan muškarac bi trebalo, ali bi trebalo da svaki dan pored na svoj snazi radimo i na mentalnoj snazi, da kažem, na celokupnom psihofizičkom razvitku, a to upravo najviše razvijam kroz čitanje. Sada, nije da nešto imam protiv Harry Pottera, nije da nemam, ali mislim da nije uopšte isto čitati Harry Pottera ili bilo koju naučnu fantastiku i kao što je čitati knjige iz, ne znam, biznisa, psihologije, pa muškosti, religije, pa i filozofije. Tako da biramo šta unosimo u sebe pre svega. Sada pisanje ne mora da bude u smislu da mi pišemo knjigu neku, nego pisanje možda nekog dnevnika, nekih beleški. I to minimum, ako ne kao čitanje,
bar 5-10 minuta dnevno, jer da to što smo uneli u sebe da stavimo na papir, značit će nam u budućnosti, značit će za celokupno mentalno zdravlje. I te ideje isto tako treba izbacivati iz sebe jer ih brzo zaboravimo. I što se tiče te da kažem molitve, da kažemo ili čak i meditacije, da i na tome radimo svaki dan, svako zavisi koje uverenje ima. Disciplina je jednako sloboda, rekao jedan američki autor koga vam preporučujem. I mislim da je zaista tako, jer ta disciplina kojom radimo te sve stvari kojima sam malo pre pričao, ona nam donosi sve što želimo, a to je ako želimo da budemo svoji na svome, to će nam doneti disciplina. Ako čekamo motivaciju, onda ćemo raditi jednom nedeljno, jednom mesečno, kako kod. Ako čekamo te nalete motivacije, a ti si ono što radiš svaki dan, kako je, pa možda pripisuje se Aristotelu ta rečenica. I treba život da nam bude ta neka zaokružena celina. Nije dovoljno samo 8 sati raditi jako, a ostalih 16, naravno tu je i 7-8 sati spavanja, ali svejedno, to baciti niz vodu jer od celokupno našeg dana, pa čak i spavanja, kako spavamo, nam zavisi i stavlja nas ispred drugih pojedinaca i da brže dođemo do te naše slobode. Tako da disciplina je možda i najvažniji faktor i ona nam baš zavisi od svega, apsolutno, od toga šta unosimo kroz sebe i mentalno i fizički u smislu šta jedemo, pa do toga s kime se družimo i tako dalje. Nesumnjivo je da danas muškarci mnogo više konzumiraju razan, čak i ako je to samo dobar sadržaj, opet to nije dobro. Mi smo kreacionisti, mi trebamo da započnemo svoj svet, a ne da budemo objekti u svom tom svetu, nego subjekti. Više nego ikad konzumiramo seks i nasilje nego ikada pre u istoriji. Ranije smo to mnogo više, da kažem, činili. Preko pornografije pre svega, pa do one soft pornografije na TikToku i na Instagramu. Svi smo mi, da kažem, krivci u neku ruku i padali smo na te stvari. A s druge strane, konzumiramo nasilje preko video igrica i preko gledanja raznih sportova. Ne nužno ni samo borilačkih sportova u tom smislu, nego nasilja, te borbe, šta je zapravo sport? Sport pokušava baš to nasilje nekako da kažem, da imitira, a u stvari ne može da ga zameni nikako. Tako da konzumiramo borilačke sportove preko malih ekrana, video igrice, fudbal, košarku, a ništa od toga ne može da zameni praktikovanje borilačkih veština i da kažem odnos sa lepšim polom. To je jako važno i što se tiče onih 4 vrline muškosti što sam pričao, pogotovo taj deo oko borilačkih sportova, a i za naše celokupno mentalno zdravlje i našu dušu. Jer zasigurno je da je ta ista pornografija pokvarila, pa slobodno mogu reći, stotine miliona muškaraca i svedoci smo da danas je sve više mladih muškaraca su i dalje device, što je frapantno, dok je s druge strane slučaj drugačiji što se devojaka tiče. Tako da ono što svako može uraditi je za početak da upiše neki borilački sport, pored najbolje kombinacije u stvari teretane i borilačkog sporta, ali ako nemate vremena ili sredstava, ipak vam preporučujem da to bude samo borilački sport. I tim borilačkim sportom, aktivacijom u tome, biti subjekat u tome, ćete biti subjekat i u ovoj drugoj temi o kojoj sam sad pričao, a to je sa lepšim polom. Pa to je pre svega opšti i prirodni poredak stvari. Svaki učitelj je nekad bio učenik i čak i učitelji imaju i dalje svoje učitelje, vrlo često. I danas smo svedoci da se dižu nekakvi sigma muškarci, a šta je zapravo sigma? To je u stvari beta koji je arogantan da sledi i alfa koji je nesposoban da vodi, a to su uglavnom ove iz prvog dela jednačine. Dalje bih rekao, dao bih primjer u stvari Aleksandra Velikog, koji je imao za svog učitelja jednog od najvećih filozofa svih vremena, Aristotela i mnoge druge koje se da ne nabrajam, a otac mu je bio
pa Filip koji je u stvari ga je maltene, iako je imao sukoba, sada da ne ulazim duboko u istoriju, iako je imao sukobe sa njim, ipak ga je on naučio mnogo toga i imao je primjer takvog oca pored sebe. Što se tiče mentora, i danas je isto tako, i to vrlo često, nažalost, nije otac, ali ne mora da bude nužno. Mi moramo da nađemo, ako nam otac nije preneo ono što treba, mi moramo da nađemo druge mentore, bez njih ne možemo da dostignemo svoj krajnji potencijal. To može da bude trener borilačkih veština, to može da bude, ne znam, nekad i pa čak profesor u školi, na fakultetu. A najbolje imati više mentora iz svake oblasti po jednog, a nekad i više, što da ne. I gde možemo da ih nađemo? Pa eto, rekao sam, možemo da u nekom dođou. Ako ne možete mentora da nađete nigde drugde, možete ga naći uvek na internetu. To čak ne morate ni poznavati svog mentora, u smislu komunicirati sa njim, iako je to mnogo bolje nego da to ne bude neki virtualni mentor kao što je neki youtuber iz ovih oblasti, pisac. Jer je vođstvo nesumnjivo jako važno. Na kraju krajeva ja ne bi bio ovde da jesam bez interneta i da me nisu dali moj mentor, imao sam sreću da imam mentora i uživo, ali pre svega preko interneta. Jer oni su prošli ono kroz šta mi prolazimo. I čovjek se uči dok je živ, niko se nije naučen rodio, što kaže stara srpska poslovica. I treba nam neko da nas vodi u ovim, da kažem, mračnim vremenima, gde nas bombarduju sa svih strana raznim informacijama i mi često ne možemo da vidimo, da razlikujemo neku činjenicu od lažne informacije, istinu od neistine. Toliko informacija nije za celokupnu ljudsku istoriju bilo kao što ih ima od 90. godine do dana današnjeg. Mislim da je došlo do ekspanzije, da kažem prave one ekspanzije sa usponom braće Tej za koje svi mi znamo i da će tek, da kažem, doći, ali da li će se u toj nekoj meri muškarci promeniti da plemenite zveri, kako ja to volim da kažem, mislim da se to neće desiti, ali da je sve crno, nije sve crno, ipak ja sam neki, da kažem, blagi optimista, kao neka reka, kružna reka, kao zmija kad jede zmiju, Ouroboros, tako da će morati da dođe jednog dana do nekog, da kažem, restarta. I da će doći do, pa neki kao, da će sve više biti organizacija kao što je taj neki, da kažem, real world ili war room, gde će se muškarci okupljati i raditi na sebi, svojim ciljevima i da će pomagati svojoj zajednici i svojim porodicama. I ja bih za kraj rekao da to je ono što jedino i možemo, da započnemo svoj svet i da napravimo svoje grupe, svoje bande. Samo tako možemo da opstanemo i da prosperiramo. Ne zaboravite ono sa početka videa, da je put muškarca u stvari put bande.